Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš Tutora podcast. Naš današnji gost je Bogdan Stevanović, nisam valjda pogrešio, naš bloger, pisac, humanista ili kako bi ja rekao, bavi se humanitarnim radom, veoma dobar lik, vidjet ćete, ja sam ga danas upoznao, ali kroz njegov rad sam upoznat već neko vreme. Zanimljiva priča, pričat ćemo o svemu, pričat ćemo pogotovo što ja i on imamo konekcije, ja sam bio dugi niz godina u Crvenom krstu i mnogo ćemo pričati o tome koje su izazovi u humanitarnom radu i tako dalje. Opustite se, uživajte, naravno, nemojte zaboraviti dugmence subscribe, otvorite pivce i uživajte. Ćao Bogdane. Ćao. Kako si? Evo, shodno temperaturi napolju, gorim. Dobro. S obzirom da živiš u Barceloni, koja je razlika u temperaturi? Pa ovde gori, tamo se kuva. Tamo je vlažnost velika i onda je teško izdržljivo čak i na 30 zbog toga što konstantno svi izgledamo kao da imamo neku bolest gde su simptomi konstantno znojenje. I leto je pakleno zbog toga, pogotovo da smo blizu vode i onda ni veš neće da se osuši, ni stan neće da se osuši kad ga oribaš, ni majica na tebi neće da se osuši, prosto nema rešenja. Sve vreme kao u nekoj tropskoj šumi. A ovde gori, ovde peče, ovde... Tamo imate mašine za sušenje veša? Gde me nađe s tim pitanjem, baš hoću da je pazarim. Znači, rešenje mora. Došao sam u Srbiju da kupim mašinu za ne, došao sam u Srbiju da me neko požuri. Da. Dobro. Ajde, pošto se ti baviš velikim brojem, dosta stvari radiš i ja obično kada mi dođu gosti koji imaju, da kažemo, dosta nekog interesovanja i tako dalje, obično ih pitam šta ih najviše radi, ali to pitanje ću ostaviti za malo kasnije. Volio bi da mi objasniš čemu se trenutno baviš u Barceloni, jer pre nego što smo krenuli u ovu emisiju, ti si to meni objasnio, bih voleo da opet objasniš jer je veoma zanimljivo. Ok, da, ja sam... Kada sam otišao iz Srbije, bio je jedan izazovan tranzitni period za mene u inostranstvu, jer nisam imao dokumenta, nisam imao radnu dozvolu i onda sam morao da radim ono što se nudilo da mogu da radim, a to je bilo obezbeđenje u jednom noćnom klubu u Barceloni, tako da sam upoznat sa noćnim životom i svim stvarima koje ta pošast nosi. Pogotovo kada ima oko tebe mnogo Britanaca, to je izazovan. Da, svi smo upoznati sa Britancima. Izazovan posao, da. Međutim, uporedo sa tim, shvatio sam da mi je jedna stvar mnogo interesantna i zanimljiva. Ja sam pasionirani kolekcionar patika i sportske opreme generalno i onda sam na neki način se i emotivno povezao sa svim tim vintage, starim, koje teško mogu da se nabave, svim tim modelima koje sam imao i kada dođe trenutak da njih treba da, recimo, bacim, za mene je to bilo onako jedan stresan trenutak i onda sam, prosto pala mi je ideja na pamet što da ne pokušam svim tim stvarima, ja da nađem neku prenamenu. Dakle, kad završe sa svojom inicijalnom namenom, da ja vidim šta je ostalo od toga da ja mogu da iskoristim za nešto drugo. Pa tako se ja trenutno bavim, imam moj mali start-up od pre 3 godine, bavim se upcyclingom sportske opreme, odnosno dajem nov život stvarima koje su dokrajčene u svom prvom nivou postojanja, pa tako od dukserica pravim novčanike, od sportskih torbi pravim rukavice, od patika pravim maske i šešire, tako da Čekaj, to sve ti ručno radiš? Ja ručno radim, da. Sjajno. Da. Tako da sam se u poslednje vreme izveštio i sa rad sa kožom i šivenje na mašini i to je samouk sam po tom pitanju, ali jedna zanimljiva stvar, razgovarao sam sa svojom babom koja ima 80 i kusru godina pre nekoliko meseci i ona mi je rekla da je moj čukunde bio obućar i opančar. Tako da, verovatno vučem neku veštinu od toga. Sad kad si to rekao, nastavit ćemo to, ali ja stvarno verujem u to da nekada postoji, kako da kažem, ta neka povezanost sa našim precima, jer evo, rekao sam da sam u Crvenom krstu bio i ja sam evropski prvok u pružanju prve pomoći, predavač prve pomoći, bavio sam se humanitarnim radom. Prvu lovu koju sam, ajde da kažemo, zaradio, gde sam radio u Crvenom krstu, radio sam na programu tuberkuloze. A sad paradoks svemu,
moj deda sa majčine strane je radio u fabrici precizne mehanike kao bezbednjak gde je predavao prvu pomoć i protivpožarnu zaštitu, a moj otac, i druga stvar koju ja nisam znao, jeste da je moja baka radila 7 godina u Crvenom krstu Starog grada gde sam i ja ponikao, a druga stvar, to je treća, jeste da je moj otac prvog fiću kupio od formulara za tuberkulozu koji je tada delio. Znači, pazi sad ti koja je to povezanost. Tako isto, zaokruženo. Da, tako isto zašto sam to ispričao, zato što je ova tvoja povezanost nekako nisi to imao u podsvesti, ali opet... Ja mislim da mi na svesnom nivou zaista nismo spremni da procesuiramo informaciju koliki smo mi zbir svih naših predaka i tih nekih stvari koje su i energetski i genetski ostajale u našem okruženju u kom smo bili fizički prisutni i u kom nismo bili fizički prisutni. Tako da meni je to bilo mnogo zanimljivo jer shvatam ja i u tom procesu učenja novih stvari, rada na novim projektima, kada je priča krenula da se uozbiljuje, gde je sad to meni svakodnevni posao prosto, neki put sam se zapitao odakle mi ideja ili odakle mi uopšte da tako lako savladam veštinu za koju nikada pre toga nisam znao da će da mi treba. I da mi tako dobro ide. Da. I onda mislim da mi je sada relativno jasnije kada vidim, pritom i deda mi je bio vrlo vešt sa rukama, bio je zanatlija, ali umeo je da pravi razboje, minijature, ja sam odrastao uz igračke koje mi je on pravio, dakle od drveta. Verovatno ima svega toga. Svega ima, mislim, evo, i ja baš isto o tome nisam razmišljao kad sam ušao u privatan biznis, evo, trube nam. Kako se zove, ja sam shvatio tek onda da jedino moj deda nije bio preduzetnik. Moj pradeda je bio, imao je krojačke radnje po Beogradu, moj tata je preduzetnik, ja sam preduzetnik, znači to je sve nešto što smo mi kupili kroz neko, ajde da kažemo, detinjstvo i tu neku, kako da kažem, neformalno obrazovanje, mi smo to kupili od roditelja, da li to ponašanje, da li pristup ka tome. Znaš, meni kada sam trebao da dam otkaz u Botaku gde sam radio kao pizza majstor, meni to bilo ovako. A gledam, na primjer, druge ljude koliko njima teško da daju otkaz jer uopšte ne veruju u tu priču preduzetničkog duha i tako dalje. Dobro, da se vratimo na ovaj tvoj startup koji mi je veoma zanimljiv. Reci mi, ti samo online radiš ili je sad tu počela da se onako i neka španska publika javlja da to imaju pristup tome ili je isključivo online? To je isključivo online i moj biznis model je takav koji je meni najviše odgovara da to bude predominantno online. Javljaju se neke radnje, odnosno postoje u Londonu, Berlinu, Barceloni i u Njujorku koje su otkupile sve te stvari koje ja pravim, ne sve, nego kolicinu tih stvari, tako da postoje izložene i u nekim radnjama u većim gradovima, ali to nije nešto što je moguće praviti da se, tako da kažem, tovari lopatom i da se distribuira. Masovno proizvodno. To su zaista onako unikatne stvari, ne samo zato što su ručno pravljene, već zato što pravim i od modela koji su vintage, dakle koji su pre 15, 20, 30, 40 godina modeli patika, trenerki i ostale sportske opreme koje ne mogu danas da se kupe. Tako da imaju posebnu jednu vrednost i postoji ciljna grupa ljudi koja to apsolutno prepoznaje i koja zna i vrednost ručnog rada i vrednost nečeg što je nemoguće trenutno nabaviti. Tako da to je neki moj biznis model, jer ja volim da sam fleksibilan, volim da radim od kuće, volim da sam gazda svog vremena, volim da se vozim na inspiraciji, a ona je onako teško, možeš da budeš gazda inspiraciji, neki put te ona napadne, a neki put nikako da je dozoveš i onda u čitavoj takvoj postavci stvari meni je najbolje da to bude online i mnogo me motiviše činjenica da je meni zapravo tržište ceo svet. Nisam fokusiran ni lokalno gde živim, ni u državi gde živim, niti samo na državu odakle sam potekao, već zaista ono što ja pravim kupuju ljudi od Sidneja do Vancouvera, od Sao Paola do Tokija. Da. Sad, par stvari koje me odmah zanimaju. Baš, evo, juče smo snimili podcast sa čovekom koji je veliki ljubitelj patika. Ja, koliko sam tebe razumeo, ti od jednog odevnog predmeta praviš drugi. Ali da li se baviš i time da restauriraš, na primjer, neku patiku koja je, lupam, iz 90. godine, da napraviš da ona isto izgleda kao što je originalni model iz te godine?
bavim se konkretno time, dakle, dominantno se bavim nalaženjem nove namene i drugog života tom predmetu na kom trenutno radim, ali vrlo često se događa da, na primjer, ljudi žele od njihovih stvari da napravim nešto, od njihovih trenerki, od njihovih patika i onda ja prosto moram da restauriram prvo koliko je god moguće jer su u terminalnoj fazi svog postojanja, tako da ja njih definitivno restauriram, ali samo da bih mogao od njih da napravim nešto novo i da to novo što napravim prosto izgleda lepše. Da. Druga stvar koja me interesuje, pretpostavljam da od određenog odevnog predmeta ne možeš da napraviš baš bilo šta. Znači, opet ti moraš da daš otprilike neku sugestiju. Slušajte, ljudi, ja mogu od dukserice da napravim, ne znam, novčanik, ali ne mogu od dukserice da napravim patiku. Lupio sam sada. Tako je. Ili šator. Da. Pa me sad interesuje kako izgleda ta komunikacija sa klijentom, kako izgleda generalno ceo taj tvoj kreativni rad, jer je meni tu stvarno sad kad si mi ispričao, stvarno neverovatno. Pa, dakle, sve je počelo tako što sam ja pošto sam takođe i kolekcionar i patika i sportske opreme, ono što je bilo u terminalnoj fazi u mojoj kolekciji, ja sam odlučio da se igram time. Kada sam završio sa tim i video da je interesovanje sve veće i veće, onda sam krenuo da nabavljam i kupujem nove predmete, međutim postoje, kažem ti, ljudi koji žele da pošalju svoje, postoje ljudi koji žele da napravimo od nečeg potpuno novog. Dakle, oni komuniciraju sa mnom i žele da ja nabavim patike iz radnje i da od njih napravim nešto što njima treba. Tako, ili neki žele vintage. Sad, ja imam moj website kroz koji prodajem sve te stvari koje pravim. Ja imam na lageru sve stvari koje sam napravio kroz svoju inspiraciju, ali takođe preko e-maila ljudi mogu da me kontaktiraju za sve lične ideje i potrebe koje imaju, a žele da nešto urade. Tako da samo u tim slučajevima ja se informišem o tome šta njima treba i koliko ja mogu da izađem njima u susret i sretnem njihove potrebe koje imaju u tom slučaju. I ljudi su vrlo razumni, oni koji se odluče da te kontaktiraju, jer vrlo precizno znaju šta hoće i znaju koliko mogu da naprave, kako kažem, ustupak funkcionalnosti, jer ja najviše kad radim, govorim to, neko dođe sa idejom i ja kažem, ok, ja mogu to da napravim, ali ti sa tim nećeš moći mnogo toga da radiš, zbog toga što ljudi ne znaju da različiti materijali različito se šiju, ti ne možeš nešto što je rastegljivo mnogo lako da ušiš za nešto što je tvrdo, ne možeš da bude onda funkcionalno i tako, jer... Jeste, ta spona između lepote i funkcionalnosti je veoma bitna. Tako je, i to je ono što utiče na moj, tako kažem, stvaralački proces i čitav taj rad, jer jedno imaš u glavi, drugo je izvodljivo u praksi, a treće je ono što će bude funkcionalno jednog dana kad ga neko bude koristio i pretpostavljam balansiranje između toga te čini dobrim ili lošim dizajnerom, preduzetnikom, kako god, ja ne znam ni šta sam. Što bi ja rekao, težak je život nas profesionalnih umetnika. Sada, pošto si rekao da si veliki kolekcionar i voliš garderobu i ne samo se vežemo za patike, koji ti je omiljeni brend? Je li taj koji nosiš? Taj koji nosim. Dobro. Nisi njihov ambasador ili... Nisam, čekam da dobijem poziv, ali... Dobro, sredit ćemo. Sarađivali smo do duše. Da. To su te lepe stvari koje su se događale gde prosto tvoj rad vide ljudi na nekim pozicijama u nekim kompanijama gde onda prosto sarađuješ sa njima direktno, tako da sam sarađivao direktno sa Foot Lockerom, sa Asicsom, sa Adidasom. U Madridu su čak bili i te neke maske koje sam ja pravio za promociju novog modela patika, bili su billboardi po gradu, pa mi je to bilo simpatično gde ljudi nose to što si ti napravio. Sjajno. A čekaj, Nike te kontaktirao, naš Nike iz Srbije? Ne, iz Holandije, da. Oni su me kontaktirali, do duše oni imaju baš Foot Locker, Nike Foot Locker, to su modeli koji prave za njihove radnje i sa Adidasom je bila saradnja u stvari kroz jedan modni časopis, nije bila direktno od njih, ali oni prave specijalnu ediciju za jedan 032C se zove modni časopis i onda prave modnu liniju za njih. Tako da sam ja od te modne linije koje su oni Adidas pravio za taj časopis, ja sam upcyclovao stvari i pravio za njih, pa su onda oni imali fotoshootinge sa tim stvarima za časopis. Reci mi, a koji ti je najomiljeniji odevni predmet?
Definitivno patike ili... Pa definitivno, da, to je, ali kao ajde koliko možda imaš kolekciju? Pa nije ona preterano velika, još uvijek je skromna u poređenju sa nekim ljudima koji se baš ozbiljno bave time. Ja sam uplovio u kolekcionarstvo pre nekih tek 10 godina, tako da imam nekih, pa rekao, mislim, pa ne znam, ali ajde da kažemo blizu 50-ak, da li ima 48, pa, dobro, 47. A čekaj, su to samo kolekcionarski uzorci ili ih nosiš? Ne, nosim ih i ne dam ih, tako da sada sa strane imaju i te nekih, pa imam nekih 10-ak modela za koje znam da sigurno ne mogu da se nose više. Ne mogu da se nose, a ne mogu ni da se nabave. To je ta zato što smo baš pričali o tome, pa je to dečko, kako se zove Marko, koji je bio, koga smo snimili, eto, bit će najava za njega. On je baš pričao kako neki modeli jednostavno koji su 20-30 godina, to se raspada, to kaže ti pipneš to, ne može zato što oksiduje. Dakle, sve to, svi ti sastavi koji se nalaze u đonu, oni oksiduju i to postane porozno potpuno kao brašno ili kao sitan pesak, kreće da se rastvara đon. Kako čuvaš te patike? Pa trebalo bi da ih čuvam kao što Lady Gaga čuva sve ove stvari Michael Jacksona u onoj komori staklenoj gde je temperatura i vlažnost pogodna, ali nemam još uvek tu priliku, nadam se da ću za par meseci moći da pričam. Znači, dobro, par meseci. Gostovanjem u ovom podcastu će da te eksplodira. Da revolucionarno, turning point. Da, ovo ti je, brate, životna odluka što si došao kod nas. Ali nemam neki specijalan način kako ih čuvam, pazim ih prosto i od onih sam ljudi što kada uđu u gužvu onako trude se da podvuku stopala pod sebe da ih niko ne zgazi. Ali ih održavaš, kad dođeš kući prebrišeš ih. Da. Pa ne, pa dobro, mislim, znaš kako, ja nemam obzira kad tim stvarima, ali razumem. Znači, evo i moj Ljiljino dobar drugar, moj najbolji, Nenad, on čovjek ima, mislim, preko 100 pari i on stvarno čuva. Ali u suštini, ja sam iskapirao, ti kad imaš toliku količinu pari i pogotovo ako su u rotaciji sve... Ne, one ne mogu ni da se pokopaju. Tako je, ne može ništa, jer ti obučeš jedne patike na svakih mjesec dana, mislim. Da. I to je to. Leto provedeš u papučama kad živiš na moru. Da. Dobro, ajmo malo onda o tome. Kako Barcelona i kad se desila ona? Pa ja sam završio svoje master studije tamo 2012. godine i za tih godinu dana koliko su trajale uspeo sam i da upoznam neke ljude i da ostvarim neke kontakte i to je bilo jedno jako lepo iskustvo za mene i mislim da je dosta uticalo generalno jer sam studirao turističko novinarstvo, da je uticalo i na moju želju za pisanjem, da se razvije sve više i više i željom da ostanem da živim tamo. Međutim, to nisam uradio jer sam bio poletni mladi momak koji je mislio da će da se vrati u Srbiju i da će da nađe posao koji mu odgovara i da će da uživa u rađenju tog posla ovde. Međutim, to se nije desilo, tako da sam ja 2015. ponovo odlučio da odem za Barcelonu i nekako znam jezik, studirao sam na španskom, završio sam master tamo, dosta se stvari poklopilo gde je onda bio prosto logičan izbor. Dobro, ajde onda da se vratimo koraku napred. Kako si odlučio šta si ovde završio? Ovde sam završio turizmologiju na Geografskom fakultetu i upisao master iz turističkog novinarstva, završio ga tamo. Kako izgledao ceo taj proces tvog odlaska, mislim, nalaženja svega toga, si ti to dobio neku stipendiju ili si morao da isfinansiraš? Ne, nisam dobio stipendiju, isfinansirao sam to uz pomoć mojih roditelja, međutim, taj master je bio prvi master koji su tek oformili te godine, tako da je bila cena vrlo pristojna, on je koštao vrlo pristojno u poređenju sa drugim masterima i drugim školama, hoću da kažem, a ne uopšte sa primanjima svih pojedinaca. Koštao je 3.500 evra. Godina, taj master. Da, i to nije mnogo i pritom je uključivalo tih 3.500 evra, uključivalo je 500 evra koji će oni da ti vrate, da pošto studiraš turističko novinarstvo, otputuješ na neku destinaciju i napišeš svoju završnu master tezu. Tako da praktično je koštao 3.000 evra, jer tih 500 evra koji su bili deo cene, morao si da opravdaš na kraju, da si potrošio na rađenju tog projekta. Ja sam ga našao online i ja sam znao već tokom svojih studija ovde u Beogradu da ja hoću da napravim mali zaokret u svom obrazovanju, jer sam shvatio da me turizam sa te ekonomske strane koja se najviše potencira ni ne zanima toliko mnogo. Ja sam već tada bio počeo da piskaram neke stvari, imao sam neki svoj mali stiljivi blog, znao sam da volim da komuniciram, da volim da upoznajem ljude. Čekaj. Mali stiljivi
blog. Da. Čekaj. Znači, nešto što okačiš na internetu, to je stidljivo. Pa znaš šta, tad blogovi nisu bili ni zaživeli uopšte. Nije bilo mreža toliko aktivnih koje su to mogle da promovišu. Tako da ja ono kao jesam pisao, ali nisam ni znao kako se piše blog. U tom smislu stidljivo. Znaš, ono kao nisam bio ja stidljiv, nego nisam ni znao kako se to radi. Pa to ono kao ideš opipavaš teren. Na tu stidljivost sam mislio. Onda razumem. Tako sam ja krenuo s ovim YouTube kanalom. Polako. Da pa me niko ne vidi. Tako, jedino se tako kreće. Mislim, ako čekaš da kreneš kad je sve potaman, niko neće. Dobro, ajde onda da, eto, taman imamo šlagor da se prebacimo na tu priču, jer je to nešto što, barem je moje viđenje svega toga, da je tebe to faktički pružilo u svet i da ti sad imaš i određenu publiku i napisao si te knjige, koliko sam razumeo, sve te knjige su proistekle iz tih, kako se zove, blogova. Sad, stalno moram da stanem kad treba da kažem blog, zato što sad ima i ovaj moment vlog. I onda da se ne zaznem, znaš. I onda svaki put čekaj. Da. Okej, kako je to? Ajde onda da krenemo tu stidljivu priču, pa da onda lepo uđemo u celu ostalu. Pa da, to je krenulo dosta rano, 2009. godine, dakle, imao sam blog koji može da govori o njegovom sadržaju i onako kako sam ga nazvao tada, zvao se Tandara Broć. Dakle, to je onako služio mi je za neko moje lupetanje, to niko nije... Koliko dugo nisam čuo taj izraz Tandara Broć. To dugo niko nije to tad niko nije ni čitao, to sam ja pisao nekako za svoju dušu, jer kao, ajde, mislim, ono što da mi stoji u folderu, nek stoji negde na internetu. Čekaj, te 2009. godine, dobro, da, bio je normalan internet, nije bio. Da, bio je normalan internet, ali šta društvene mreže... Šta ti u tom trenutku trebalo u smislu, morao si da imaš svoj sajt? Laptop, ne, nisam čak imao ni svoj sajt, to je bilo na Blogspotu, pa sam se posle prebacio na WordPress, ali to nije bio ni kupljen domen, ni ništa, to je ono što ti oni ponude gratis da dobiješ. I ja sam do 2017. bio na gratisu, tako da nisam ja, jer, kako kažem, mislim, ja sam to krenuo bez neke namere, ja to hoću da doteram do knjige, ili ja hoću da doteram. Jasno. To je bilo nekako za moju dušu, za svoj groš, pisao šta mi je palo na pamet i ta vrsta slobode mi je trebala, jer ja i kad sam krenuo posle da radim neki period u struci, to pišeš stvari koje ti ljudi kažu da pišeš, kako kažem u tom novinarstvu, pišu ti da, sarađujemo sad sa turističkom agencijom koja vodi na Majorku, daj piši neki tekst na Majorki, jer mislim, ja nikad nisam bio, šta ti hoćeš da ideš, pa znaš ti koliko to košta, pa šta ti misliš izmisli, znaš, tako da ono kao pišeš te naručene tekstove o Jošaničkoj banji i Majorki i trudiš se da što više kreativnih stvari kažeš u tom tekstu, da ljudi se zabave dok ga čitaju, da im prija dok čitaju, ali to nije ništa tvoje, to nije ništa što ono kao nešto iz tebe vrišti, kuda hoćeš da ideš, kojim temama da se baviš, o čemu da pišeš, i onda je taj blog, taj ćošak weba koji sam našao za sebe trpeo sve. I ja sam se tu osjećao, niti kome polažem račune, niti me zanima šta će ko da misli, niti imam gazdu, ja biram rečnik, biram teme, biram sve sam gazda svog ćoška i mislim da se ta srčanost u jednom trenutku i osetila. Ko je bio prvi? Tog 2009. ne sećam se, ali umem da ti kažem kad si mi rekao turning point, umem da ti kažem taj turning point kada je to otišlo, kako kažem, u eter. Kad sam ja izgubio kontrolu nad svim što sam do tad pisao, jer je otišlo u eter. To je bio tekst koji se zove Nije dete dupe da ga ima svako. I taj tekst su ljudi, mislim, i dan danas kao to je neki citat koji je, to je naslov teksta, ali je postao citat koji je ostao da ljudi kao upiru prstom u meni kao to si kao ti rekao, napisao, ili kad odem na neka gostovanja po bibliotekama u Srbiji, uvek ljudi kažu ajde, hoćemo taj tekst da pročitaš. I od tada je krenulo, i tada sam ja otprilike uhvatio žicu. Koja je to godina bila? To je 2014. bila. Aha, dobro. Da. Pa dobro, znači ti si 5 godina faktički bio underground i onda... Da, i taj blog je postao, ja sam se njemu vraćao manje redovno i više redovno. Koliko si redovno pisao, na primjer? Pa recimo, na primjer, prve 2 godine sam pisao na svakih mesec dana, i onda godinu dana uopšte nisam pisao, recimo, celu 2013. jer sam bio počeo da radim, onda sam se 2014. polako vraćao jer nisam hteo, jer izrađeno na poslu, i onda shvatam da imam moj podrum pun
ideja za neke druge stvari koje ja volim, onda se vratim tim idejama pa ih objavim na blog i onda je taj balans, ono kao što me više pritisneš, ja više želim da se migoljim u pravcu gde je meni lepo, a lepo mi je u tom mom ćošku koji sam pomenuo. Tako da od 2014. onda sam ja shvatio da ja hoću da radim više na tome, tad se desio taj tekst i tada sam počeo i da shvatam otprilike kako pažnja ljudi na internetu funkcioniše. Da, ali čekaj, to je sad već 2013-14 godina, znači internet i Facebook tako je već tu ozbiljno bio prisutan i tako dalje. Koliko si ga koristio? I ljudi i u tom trenutku ljudi su postali prezasićeni Facebooka u onom smislu samo da kače svoje fotke i da se povezuju sa ljudima koji žive u inostranstvu, sa tetkom, strinom iz Australije i ostalo, već društvene mreže su postale takođe i izvor informacija. Postale su i nešto što nije samo da se gleda, nego može i da se čita. I ja nisam bio gazda toga da ja odaberem taj trenutak, ali prosto se poklopilo gde sam ja bio taj koji je tada nudio neki sadržaj koji će da te zadrži 5 minuta da ti pročitaš jednu priču ili 15 minuta da pročitaš jednu priču, gde sam davao nešto što nisu bile te slike, kratke forme, već sam dao mnogo više karaktera u tom trenutku, a oni su bili željni toga. I prosto onako, potrafilo se. Da, baš čudno. Mislim, zato što, iskren da budem, u današnje vreme je takva forma nekog dužeg sadržaja, jer ako malo analiziraš marketing, sve je u sekundama. Znači, ti trebaš za, ne znam, sekundu i ne znam koliko da privučeš čoveka da pogleda nešto što je 20-30 sekundi. I onda ti ponudiš nekome sadržaj. Ono što je meni govorila ta priča jeste da ti onda imaš sa svojih, ne znam koliko, 60 nešto hiljada, ali tako, na Instagramu i sad ne znam kako su ti druge, jer sam te jedino gledao i tu te pratim, onda je to prilično jak community. Poprilično jak zato što oni onda imaju strpljenja i žele, i to je ogroman broj ljudi koji je tako profilisan da ga interesuje sadržaj, a ne da mu je bitno, što ti kažeš, nečije dupe ili ne znam šta. Pa mislim da neki put malo da ti marketinški stručnjaci često i ni podaštavaju prosečnu osobu koja želi da konzumira neki sadržaj na internetu, jer ljudi nisu jednodimenzionalni i to što njima na neke teme treba da ih uhvatiš u prvoj sekundi, na drugoj temi koja ih zanima, oni će ti daju fore do 10. minuta. I prosto samo se radi o tome, ja nekako uvek volim da kad me neko pita šta bi mi rekao, ja bih rekao slušaj sebe. Mislim, zato što u tom periodu slušaj sebe nije to mnogo pametno ako si glup, ali ko već pita za savet, zna da treba nešto da radi. Ja onda kad kažem slušaj sebe, mislim dobro razumi šta je tvoja želja, šta želiš da kažeš, šta želiš da komuniciraš i što duže ostaneš u tome, počeće community da se okuplja oko tebe. Jer smo mi došli sad da su te brojke kao nešto mnogo važne za neke ljude i mi mislimo da ako smo dobri, mi treba u roku od nedelju dana da okupimo 50.000 ljudi. Zato teo da te pitam, izvini što sam te prekinuo, ali strašno bitna stvar zato što moj podcast baš, ja sam i generalno, moja forma takva je da ja želim da pokažem da ljudi nisu na lupac prsta postali to što su danas, nego da je to veliki proces. I sada kada pogledam ovo što sad sam sve uveo, celu ovu priču, jeste baš to, što si ti nešto radio 5 godina, nisi imao apsolutno toliku propraćenost, možda čak i nikakvu odziv, da. I onda se desio jedan tekst koji je tebe eksplodirao, ali ono što je tebe nastavilo, znači nije tebe jedan tekst napravio ovo što si danas, nego kontinuirani rad koji je tebe napravio iz čiste ljubavi. Ono što mene zanima jeste osjećaj kada ti posle 5-6 godina tvog rada počinješ da shvataš da imaš ogromnu publiku i da otvaraš svoje društvene mreže i vidiš podatak, toliko me zapratilo, toliko odjedno. Kakav je to osjećaj, ta vrednost toga da ipak, znaš, ja ne znam kako ti, ali ja uvek reagujem na to kada mi neko pokaže koliko mu znači moj sadržaj i bez obzira što mi sad ovde u ekipi verujemo da ovo što radimo dobro, ipak je nešto potpuno drugo kada ti dobiješ taj feedback. Znaš šta, i to je isto, evo sad i ovo pitanje koje si mi postavio i to je isto jedan proces shvatanja. Dakle, to nije nešto što znaš u trenutku kad ti se događa, baš najbolje šta treba da uradiš, ali ono što sam ja znao, jer jeste se tako desilo, znači posle kad se taj tekst dogodio, to je stvarno trajalo jedno 4-5 dana gde ja sam pogasio notifikacije, mislim, stvarno je bilo neko ludilo.
ja sam relativno distanciran, iskren da kažem, odlučio sam da se distanciram od hvalospeva. Ja se zahvalim i kažem hvala, ali onda me to nateralo da se takođe distanciram i od negativnih komentara. I onda prosto, ako te ne dotiču negativni komentari, možeš da shvatiš da vrlo sličan profil ljudi i jedno i drugo govori jer oni tebe lično ne poznaju. I postoji doza pristojnosti gde kogod mi se obraća i sa konstruktivnom kritikom, i sa kritikom, i sa pohvalom, postoji doza pristojnosti i vaspitanja da uvek odgovorim na takve stvari, ali takođe trudim se da ne izgubim tlo pod nogama u smislu niti da podletim, niti da poletim, niti da se podcenim. Da li mi neko govorio hvalospeve ili me kritikovao, i to je taj balans koji prosto onako je izazovno. Koliko ti je vremena trebalo da dođeš do toga? Pa, znaš šta, zbog toga što sam preko noći postao izložen na internetu, znaš, ti napišeš, klikneš publish i ti u roku 30 sekundi možeš već da dobiješ feedback od ljudi koji su tu. Ako se preko noći nakupilo 18.000 ljudi, vrlo lako dolaze i ljudi kojima se to neće svideti, kojima će se svideti. Ja sam onda shvatio da se tu jako malo radi o meni, da se to radi o njihovoj percepciji onoga što sam ja napisao. I opet marketinški stručnjaci uvek govore engagement, odgovarajte na komentare, budite tu za ljude. Ja uopšte ne odgovaram na komentare, ja odgovaram na poruke, pristojan sam u tom smislu da sam tu, ali ja želim da pozovem na debatu, ali ja, opet, to je sa tačke gledišta kao pisac, ja sam imao priliku pre nego što iko imao šta da mi kaže na tu temu, da promislim o tome, i pre nego što sam kliknuo publish, moja je odgovornost da ja zaokružim ono što sam rekao. Ako me shvatiš, ako ja moram da objašnjavam šta sam hteo da kažem, znači nisam dobro napisao. Jasno. Ja kad smatram da treba, ja sam za neke tekstove sam posle toga napisao i izvinjavam se, za neke tekstove sam i osetio potrebu da treba da se pojasnim. Evo, baš u tom tekstu nije dete dupe da ga ima svako, nespretno sam tad pre 6 godina napisao. Danas svako može da ima dete, ali ne može svako da bude dobar roditelj. To je rečenica koja je prvobitno se našla u tom tekstu, gde sam onda posle dobio poruku od jedne žene koja mi se zahvalila na tekstu jer smatra da je jako lep, ali kao evo moj muž i ja već 10 godina pokušavamo da dobijemo dete i ne možemo. Mislimo da bismo bili dobri roditelji, ali ona rečenica svako može da ima dete nije baš na mestu. Da. I onda ja shvatam da je moja obaveza bila, jer sam ja mislio da svakakvi ljudi mogu da imaju decu. Jasne. Ne svako. Ali ja nisam to napisao toliko spretno i onda sam ja tada sebi lupio ćušku i rekao, Bogdane, tvoja odgovornost ako već pišeš u javnom diskursu nešto je da izmeriš dovoljno tačno i da nađeš jasan i tačan ekvivalent tvog osjećaja koji imaš za reč koju ćeš da upotrebiš. I od tada se trudim da ja kad kliknem publish, da ja sam zaokružio u svojoj glavi tu temu i ja nemam posle više šta s ljudima se prepucam. Psuju oni majku ispod. To je mnogo teško. Yes, mislim da budeš objektivan prema sebi. Jer ja uvek govorim, najbolje te vide ljudi koji te gledaju sa strane. Nemaš ti još 2-3 para očiju koji te gledaju i koji pokažu, pogotovo meni sad u ovom poslu, gde ja imam svoju koncepciju sebe, da sam ja cool, da sam ja sve super, ali opet kada ugasimo kamere, ja i tebe ili gosta ili Ljilju ili bilo koga unutar ove moje priče, moram da pitam kako je ovo izgledalo i uvek gledam da svoju sujetu, koju naravno svako od nas ima, spustim što niže mogu, da bi mogao da budem pristupačan tim komentarima. Ono što sam samo još hteo da dodam, vezano za ove marketinške stručnjake koje si rekao, ja se u potpunosti slažem sa tobom da oni preteruju zato što oni u svakom influenceru ili svakom čoveku koji ima određeni broj pratilaca vide čoveka koji može da bude potencijalni biznis. Tvoja priča nije koncipirana da je kod tebe fokus u biznis modelu kao takvom, nego je više neka priča koju ti nudiš kompletan svoj neki sadržaj, a ti se baviš svojim startupom koji ima svoj biznis model. Meni barem to tako deluje. Naravno da ni ti nisi neko ko će da se alergičan si na pare pa nećeš da primiš nekog sponzora koji ti odgovara, ali mislim da je njihova ta sugestija da odgovara se vezana baš za to, zato što se na taj način stvara community, koji u ovoj priči koju smo ja i ti pričali, apsolutno tebi nije potreban, zato što tvoj sadržaj daje tu jačinu da community se vezuje. Ne znam, barem sam ja to tako video. Da, pa jeste, ja mislim da sam ja relativno i nepodoban za njih zbog toga što oni traže nekog ko je konkretnije profilisan. Ja sam profilisan na pisanje o određenim temama koje se
tiču svih nas, pa sam zbog toga okupio možda veći broj ljudi, jer može da se pronađu i muškarci, i žene, i mladi, i stari, i straight, i gay, i prosto takvim temama se bavim gde pričamo o životu, a mi svi ga živimo. I to je ono kao, ne pričam ja o tehnici, pa o fotoaparatima, pa da sam profilisan, da sam pogodan za neke saradnje sa brendovima i ostalo, nego sad da li fotoaparat ima neko ili nema, ali svako živi život. I onda svako u jednom trenutku promišlja o tome kakav život živi, kakav želi da živi, šta mu smeta, i onda ako nađeš nekog s kim se slažeš, malo ti bude lakše na tom putu, ako nađeš nekog ko misli drugačije, malo želiš da prodiskutuješ, i to je, tako se okuplja, tako sam ja okupio community. Da. Reci mi, ono što mi je sad zanimljivo, do tog teksta ti nisi imao neku obavezu da budeš isključivo konstantan, da možda nisi čak ni imao ni toku obavezu ovome o čemu si sad pričao, da budeš zaokružen, znači da nema opcije da tebe neko pita ili da ti kaže šta i kako. Kako se desilo posle toga i kako je cela ta priča, ta odgovornost tvoja koju si imao posle tog teksta ili možda posle određenog vremena kada je počelo određen broj ljudi da te prati, odgovornost ka tome da možda konstantno izbacuješ tekstove, kako si pronalazio teme i inspiraciju da budeš toliko konstantan? To sam baš malo pre hteo da kažem, evo, hvala ti što si me vratio na to pitanje, jer sam smetnuo s uma. Dakle, kada vidiš da se ljudi okupljaju oko tebe, ti misliš kao da sad imaš određenu dozu dužnosti da objavljuješ sadržaj zbog kog su oni došli. I onda zapadaš, vrlo lako može da se zapadne u zamku da ti krećeš da razmišljaš o temama koje bi se dopale ljudima. Kad sam ja uhvatio sebe da sam na popodne jedno krenuo u tom pravcu, ja sam rekao hold, znači zaustavljaj. Zbog toga što ako sam 5 godina već pisao i pišem zbog toga, kako kažem, imam pun podrum stvari koje su meni inspirativne. Pa ja bih izdao sebe, ja bih postao taj šef koji bi me terao da pišem u Majorki na kojoj nisam bio, kada bih krenuo da pratim teme koje mi drugi ljudi daju signale da su im simpatične ili da žele da pišu. Moja dužnost je da ja držim svoju inspiraciju pod kontrolom, da se vodim njom, a da li će biti ljudi oko toga ili neće biti, kako kažem, ako se budem vodio samo onim što drugi hoće da čuju, ja ću da pregorim za mesec dana, za 6 meseci. Ali ako budem radio na svojoj inspiraciji, to je jedna dugoročna priča koju ja želim da prisustvujem. Dakle, ja ne pišem zbog toga što želim da se obogatim od knjiga ili zbog toga što želim da me ne znam ko prati. Ja sam onaj čovek koji ne uspeva da spozna svoju suštinu osim kroz pisanje. Ja se najviše osjećam onda kad se povežem na tu inspiraciju. Ja osjećam da mi život ide kroz jagodice prstiju jače dok pišem i taj osjećaj mene treba da vodi. Dakle, sve što dođe posle toga je posledica tog osjećaja. Dakle, ja mislim da je sad i neko ako zna za mene, neko ako ima moju knjigu, neko ako me prepozna u avionu kad dolazim do ovde, to je sve posledica toga što sam se ja vodio lepom stvari koju ja volim. Meni nije bio cilj sam po sebi da neko zna za mene. To je posledica činjenice da sam ja objavljivao neke tekstove koji su čitani, da ja imam neke knjige ili da sam išao u babušnicu da imam promociju knjige. Tako da ono što je važno je šta tebe vozi, jer jedino to može da bude dugo. Da. Ono što mi je zanimljivo, a već si je, mislim, drugi ili treći put rekao, barem je moje neko sećanje da pisci kažu imam punu fioku, a to je podrum. Slušaj, to ti govori i o tipu tema. Ne mislim samo o tome. Ne mislim samo o tome. Količinski. Apsolutno. Kolika je naš podrum je veći od fioke. Yes. Znaš, i onda ne samo što ti imaš širinu u svemu tome, nego što i ti imaš veći prostor da skladištiš. Imam. I između ostaloga, čim si ti prešao u podrum, fioke su ti male. Istina, sve je istina. Priznajemo Ne, sjajno. Reci mi sada, kako pronalaziš teme, to mi nisi odgovorio, ovo jeste super što si ispričao, stvarno mislim da i jeste poenta priča. Znaš kako pronalazim teme? Kao model Stanislavski u glumi. Mora da ti se desi da bi znao. Au. Tako da to su mi teme. Imaš strah? Mislim, da li imaš strah? Ulaziš direktno u neke situacije? Da li ulaziš direktno u neke situacije da bi iskusio iskustvo, da bi to možda... Znaš, to mi tako deluje, jer to sve što si sada rekao, ti se znači trudiš da živiš što kreativnije, što bolje da bi mogao. Ne znam, da grešim. Ono kao ideš na festivale, luduješ. Ne mislim na to. Ne znam, ali pravo, znaš kako, malo je samo drugačije. Kad ti se desi nešto, ja lakše sebe upitam
zašto se ovo desilo, šta moraš da nađeš u ovome, kako ovo govno da pretvoriš u dijamant, kako turning trash to treasure. To radim i sa ovim stvarima isto, razumeš? Meni je to poveznica između svega toga. Smisao života. Da nešto što je prljavo, iskorišćeno, prašnjavo, beskorisno više, transformišeš toliko u nešto da možeš sad da ga staviš na glavu kao krunu. Dakle, otprilike to radim i sa životnim situacijama, sa svojim emocijama, sa svim tim stvarima. Kako razumeš onda ljude? Jel se trudiš da baš sve moguće situacije, sve moguće ljude razumeš? Trudim se, ne uspevam i uvek, ali se trudim malo po malo. Pisanje, znaš kako, ti kad sviraš violinu, ti drndaš taj instrument, ti kad ideš na boks, udaraš u tu vreću, ti čak i kad pevaš, ti treniraš taj glas, ali ti kad si pisac, ti nemaš gde drugo da zaroniš osim u sebe. I to je jedna lepota i prokletstvo istovremeno. Dakle, zbog toga što ja stalno taj podrum svoj mora da preslažem i ti stalno imaš neke nove, ti stalno otvoriš neka nova vrata i iz toga izleti gomila ljubavi i gomila babaroga. I otprilike jer ne postoji pisanje bez konflikta. Dakle, ne postoji lepa knjiga bez konflikta. Jel me shvataš? Ne postoji dobar film koji ćeš da pogledaš bez konflikta. Ti moraš da svađaš i miriš te stvari istovremeno. I onda, tako i sa ljudima. Dakle, znaš, kao ti si konstantno u nekom ratu sa svim stvarima oko tebe i pokušavaš da potpišeš primirje jer shvataš da će jedino mir da te dovede do 80 kusur godina ako si konstantno u nekim bitkama. Odo ja na Orlovaču. Dobro si groblje odabrao. Ima pogled. Da. Reci mi, koliko je pisanje treninga? Pa znaš šta, ja mislim, sad posle toliko godina pisanja i sa nekim godinama životnog staža, mogu da kažem da je 51% talenat, inspiracija, 49% je praksa, rad, posvećenost, istrajnost, tehnika. Dakle, mora da postoji nešto što će da te vozi i onda kada sve ovo što sam sada poslednje nabrojao nije još prisutno, ali onda lakše sprovodiš u delo svoju inspiraciju kada počneš da ovladavaš tehnikama. I to, ja mislim da će to prosto ti kaže i svaki glumac, i svaki violinista, i svi ti ljudi, i svaki sportista praktično. Dakle, tebe vodi ljubav, želja i inspiracija, to je ono kao najveća buktinja koja prosto ide iz tebe, ali nije dovoljno da ti budeš dugoročan u tome ili najbolji u tome. Mora da postoji. Sad, inspiracija i disciplina za mene su ono kao dijametralno različite, na različitim stranama spektruma. Zato što disciplina, to je ono kao svako jutro ću da ustanem i da pišem od 8 do 12 i ja ne mogu. Da. Ja prosto, mislim, to nije moj ritam. Postoje ljudi koji rade tako, ali ja ne mogu zato što ja uspem tada da napišem 13 strana i svi da ih pocepam i bacim, a neki put uspem za 15 minuta inspiracije da napišem 24 strane i da to bude to i da su završile u knjizi. I prosto, ali moraš da znaš sebe, moraš da brzo da kucaš. To je sad moje drugo pitanje. Si odmah krenuo da kucaš ili jer ja sam imao problem kad sam radio u Crnom krstu, a tome ćemo pričati kasnije, kad sam trebao da pišem projekte. Ja sam nekako neka stara, evo opet nam trube, stalno nešto ima protiv nas, ja ne znam šta je ovo. I to obično kad ti pričaš, shvati lično, molim. A moja ulica, majka. Imao sam problem sa tim da odmah krenem da kucam. Znaš, nego sam uvijek bio kao papir, olovka. I onda sam uz trening počeo da odmah krećem da kucam i danas bilo šta što stvarno krenem da nešto stavim na papir, uvijek se to ide na kucanje. To je na kompjuter. Ali ono što me zadivilo, to sam rekao možda u par ovih podcasta što me iznenadilo, to je to baš i taj naš drugar Nenad zajednički, on je radio u britanskoj školi gde mu je došlo dete sa potvrdom od roditelja da ne treba da piše, da brže kuca na kompjuteru nego što piše. I onda sam te da vidim sa tom, kako si ti odmah krenuo, znači kad si krenuo da pišeš, odmah si krenuo da kucaš, nije bilo ono, kao da pišem na papiru, kako ti imaš taj odnos ka tome? Pišem posvete. Ručno pišem posvete na knjigama. Nemaš faksimil, ono kao tak.
Ne, još se ne prodaje toliko, polako ću. Aha, dobro. Za par meseci. Da kažem ti, ovaj podcast će te probiti, ne možda. Ja kucam, stvarno, sve vreme pišem na tastaturi, čak i u nekim pričama koje pišem, ja govorim o tome, znaš, kao ljudi su ranije govorili kroz grafit moje olovke da se izlije ono što mislim, ja kažem kroz jagodice prstiju na tastaturu. Tako da drugačiju vrstu aparata sad koristim. Kucaš. Nesvesno kucam, ne znam, ne gledam, ali uopšte ne znam ni koje prste koristim za šta. Ono što radim neki put tako kad me napadne inspiracija, beležim u telefon, beležim u audio, u glasovne poruke, u tom smislu, jer ne možeš da pobegneš. Koliko je prednost današnjeg vremena. Jeste. Dobro, nosili su pisci, su ranije nosili notes, pa su crtali cveće, proleće, bubamarice, pa odcepe, pa napišu pesmu i ljubavnu poruku, pa je to sad bilo kao, znaš, sad ovi vintage ljudi bi verovatno to veličali, ali mislim, čovek je generalno sve vreme isti, samo se prilagođava novim, lakšim okolnostima, lepšim ili čak si lošijim prilagođavamo glede u koronu, mislim, ali prosto prilagodljiv smo materijal, kao čovek je kao voda, zauzme oblik situacije u kojoj ali kucam, da, i mislim da ne bih mogao mnogo, da bi mi bilo izazovno da pišem sada, zbog toga što mnogo brže mi izlaze misli i ritam taj da obrišem šta mi ne odgovara, nastavim dalje, nego da žvrljkam i da gledam. Da li ti je pogled kad imaš inspiraciju u monitoru ili negde gore? U monitoru, mislim, zato što su to sve interni ratovi, kako ti kaže, znači, i u fazonu ako neko pokuša da komunicira, samo skloni, znači, samo zatvori vrata, znači, skloni mi se s očiju, znači, sad ne smem da propustim, jer ako sad ne uhvatim to što me napalo i ne napravim nešto od toga, piši propalo, ko zna kad će da me uvati opet do godine. Ta tema, ta situacija i ostalo, i onda, to je stalno, to je kao downloadovanje sa clouda nekog, znaš, kao, razmišljaš o nekoj temi, dogodi ti se nešto u životu i to ode na taj neki cloud, i onda kad te uhvati inspiracija i blizu si tastaturi, ti krećeš, povezan, internet veza ti je jača, znači nije dial-up, nego je ADSL i ti brže to onda downloaduješ, i onda sve zavisi od te veze, a ta veza je tvoja veza sa sobom, tvoja veza sa tvojom inspiracijom, tvoja veza sa tvojom spiritualnošću, tvoja veza sa tvojom samouverenošću, sa tvojim bolom, razumeš, znači to je sve tvoja veza, i ti si gazda toga, ali što je jača, to brže downloaduje, znači to je logika, to razumem, preveo sam na razumljive termine. Ne da si preveo si na termine današnje omladine. Da. Može da ide, ovaj deo može da ide na TikTok. Reci mi vokabular. Koliko si na tome radio, koliko ti je to možda u nekom početku bio problem, ili je to neka zaostavština roditeljskog vaspitanja? Pa mislim, ja sam iz radničke porodice, nijesu oni, postale su uvek knjige u mojoj kući, jesu se one čitali, ali to nije bilo nešto, nisam od onih ljudi koji mogu da kažu meni je moj otac usadio ljubav ka knjigama, ka nekim drugim stvarima možda jeste, ali nije bio ka knjigama, niko mi nije usadio, ali ljubav ka jeziku sam ja osvestio dosta rano. Ja sam pun turcizama, dakle ja znam sve strane reči, kako kažem, turcizama, kroatizama i svih tih stvari, meni je to prelepo. Ja volim arhaizme takođe iz naših, iz srpskog jezika. Ja volim da se igram kovanicama, ja zapisujem neke nove sintagme konstantno, dakle u telefon draft mi je pun toga. Ja volim naš jezik, nikad ne bih mogao da pišem na stranom jeziku, iako jesam, ali ja to podvodim pod tehničko moranje da sam morao da pišem, ali činjenica da nađem taj ekvivalent osjećaja koji imam u reči mog maternjeg jezika je prosto ono kao jedan vatromet za mene. I zato prosto volim mnogo jezik, pamtim mnoge reči, u onom smislu svestran sam da me mnogo stvari zanima, pa onda mi dolaze reči iz nekih tehničkih aspekata, downloadovanja iCloud i ostalo, onda sećam se mnogih termina koje sam učio iz biologije, hemije, fizike i svih tih stvari, pa ja onda volim, ja volim da govorim poluraspada, atoma, ljubavi i tako te stvari, znaš, kao da se vraćam na periodni sistem elemenata ili da pričam o mitohondrijama i tako te neke stvari, znaš, meni to mi sve zanimljivo i ja se ludo zabavljam dok pišem, mislim, malo je potresno, kažem ti, sve vreme ratno stanje, ali malo moraš i da se zabavljaš da bi preživeo kroz to što pišeš, znaš. Jasno, daješ neki svoj pečat, ajde, ja bih to tako nazvao, znaš, ipak
nekako moraš, ne moraš, mislim, ali našao si tu neki svoj svet i način na koji komuniciraš i to je meni super. Dobro. Sada bi se malo bacio na tvoje knjižice o kojima nismo pričali. Sad smo pričali o blogu, o tvojoj tehnici pisanja i tako dalje. Evo ovdje si nam doneo na poklon, da, 2 knjižice. Ova kamerica će da se kadrira. Ajde, ovako ćemo. Vidiš, tu možeš da okrećeš. Ona nema zadnju stranu, razumeš? Ja, vidi. Da. Sjajno, čovječe. Susretneš se na pola sa sobom. Aha, vidiš, to je sjajno. Da. Koja simbolika. Sjajan si. Dobro, reci mi, kako je uopšte došlo do ideje? Da li ti neko rekao, Bože, Bogdane, taj bre, napiši neku knjigu, ili kako je bilo to? Pa kada se nakupilo toliko tekstova na blogu, ljudi su govorili, mogu ja ovo nekako da dobijem u štampanoj formi, ja bi ovo da poklonim nekom, da ja čitam, imam ljude koji ne prate nemaju internet ili ne prate društvene mreže, a voleo bih da mogu da pročitaju. I sad ja sam dosta dugo bio, da li je vreme za knjigu, da li je to ok opcija uopšte, jer ja sam bio kao onako izgnanik u tom mom ćošku bio si previše skroman. Weba. Pa nije bilo to toliko skromno koliko je bilo, znaš, ja sam znao da ja 2014. ne mogu da dođem i u neku izdavačku kuću i kažem, ja hoću da vi objavite moju knjigu, stvari ne funkcionišu tako. Ali gde ja mogu to znači da ne treba da pišem? Ne. Gde mogu da pišem? Na svom blogu. I ja sam nastavio da pišem taj blog bez neke ideje da knjiga ikad mora da se desi. Ljudi me jesu pitali, ali se 2017. godine dogodila saradnja sa Vulkanom, gde sam ja tu dobio ponudu od njih tačno oni su mi iskomunicirali svoju ideju, ali koncept te prve knjige smo sami napravili i meni je to zazvučalo kao dobra ideja, osetio sam se spremnim, osetio sam se da ne samo da sam ja ovo napisao, nego da sam dovoljno sazreo i da stanem iza svega što sam napisao, jer na internetu možeš da te nema, kako kažem. Ovo je ipak drugačije, kao tvoje ime, prezime, tvoja knjiga, sajam knjiga, promocije, gostovanja, malo je ozbiljnije i osetio sam se spremnim za to i tako se desila ta prva knjiga koja je zapravo zbirka svih priča sa bloga i jedno poglavlje u knjizi koje se zove Neispričane priče, koje sam napisao specijalno za knjigu. Imao 87 priča koji su napisane u periodu od 10 godina, dakle od te 2009. gde sam tad već imao nekoliko priča od ranije do 2017. Dakle, to je otprilike neka decenija mog sazrevanja i odrastanja, gde je zabeleženo u toj prvoj knjizi, a druga knjiga je 2019. godine izašla, gde je jedno poglavlje su priče koje imaju sličan ritam kao iz prve knjige, a drugo poglavlje koje se čita sa druge strane knjige, zato se knjiga zove i sa druge strane obloga. Ja otprilike vodim čitaoca na mesto gde je šta je sa druge strane obloga je rana. Ja te vodim tamo kako su nastale sve te priče koje ja sad pišem, ali nisam ja više protagonista nego likovi. Dakle, u kojim situacijama čovek zadobija rane na svom naličju i kako onda može kroz obloge od reči, od mastila da ih izleči. Reci mi, kako je uopšte, to me uvek zanimalo, kako izgleda, jedno je kada ti nešto napišeš, znači jedan tekst koji ima, taj tekst ima početak, ono što se kaže uvod, razradu i zaključak, a drugo je kada ti sada milion tih tekstova treba da odabereš koji je najbolji, koji, znaš, nisi mogao sve svoje tekstove da napišeš, da staviš u knjigu, onda druga stvar, kako radiš na koricama, kako radiš sa lektorima, šta si tu uvideo kao, koliko su oni morali da te izlektorišu, da. Znaš, i tako cijel taj neki proces stvaranja, dolaska do štampanja ovih knjiga, kakav je to proces? Naravno da kada te Vulkan kontaktirao za tu prvu knjigu, posle ove druge su bile sve lakše da stupiš u kontakt i da uopšte kreneš u tu priču. Da, imaš svog izdavača, imaš svog urednika, drugačije je, ali dosta je lakše kada imaš izdavačku kuću, u tom smislu da za sve to se staraju oni i jednom kada obave lektorisanje, prelom, korice, šalju tebi na odobrenje i onda ti samo imaš da kažeš ovo mi se sviđa ili ovo mi se ne sviđa. Imao sam
prepirki sa mojom urednicom iz Vulkana oko određenih reči koje ona htela da ne budu u knjizi, a ja sam insistirao da budu ili kao na primjer? Ne moraš mnogo. Napisao sam neki tekst o feminizmu i rekao sam štikle na gotovs. I ona je imala problem oko toga što je na gotov, što štikle, nije mogla da poveže dovoljno da se to kaže sa puškom, da se to kaže sa mitraljezom, da to znači nišanina, budi spreman da pališ, znači da pucaš. Pa je bila prepirka oko toga gde neki put da se dogodi nerazumevanje konteksta ili tako nečeg, imao sam ko reči uskopist. Kako da se uklopi, zašto je tako iskorišćena i onda se događa taj brainstorming apsolutni, da ti odbraniš sebe, da ona kaže zašto to ne ide, ali vrlo često i prihvatam. Mislim, generalno smatram da su i lektori i da je moja urednica dali takav final touch svemu što sam uradio, da rečenice bolje zvuče nakon što su lektorisane određene rečenice nego što sam ih ja napisao, jer oni znaju ritmiku srpskog jezika, red reči. Korice sam imao sugestije svoje, imao sam svoje predloge koje su oni sproveli u delo i ne postoji stvar koja se događala oko svih knjiga koje sam do sada napisao. Tvoja bila ideja za ovo? Jeste. Za okretanje napred i nazad. Jeste bila moja ideja. Ja sam imao ideju da bude crvena ruža, ali me zatekla plava ruža na koricama. Što je još bolje. Što je još bolje zbog mastila, jer je druga knjiga po redu, a prva knjiga se zove Obloge od mastila i onda kad pišeš, naravno da ako plavo mastilo kaplje negde, iz rane može, a ovo je zavoj iza, ako vidiš. Tako da je sinergija. Ja volim da prepustim. Imam malo problem oko delegiranja bilo čega, outsourcing mi je izazovna stvar, jer to je kao kad dete ostavljaš u vrtiću, znaš. Poznato mi je. Da, šta god da radiš, izazovno ti je, kako sad, kuku. Malo mi je to izazovno, ali shvatam da kroz sinergiju više ljudi, više mišljenja, više pari očiju, mnogo bolje nešto može da se dogodi, nego da egocentrično samo ja... Da, pa vidiš, eto, i sad mi izlazi ta ideja, s obzirom da si pretežno sam u kreaciji svega ovoga, u ovoj priči stvaranja knjiga ti moraš da radiš u okviru jednog tima. Koliko ti je taj izazov bio? Evo, ovo baš sad što si rekao. Pa mislim da treba njih da pitaš koliko je bio izazov raditi sa Bogdanom. A to mislim, dobro. Jer meni nije izazov, ali sad da li sam ja izazovan njima dok sam u saradnji, ali mislim da jesam, iskren da budem. Mislim da jesam zbog toga što u poslednjih nekoliko godina primećujem da, iako komuniciram na kulturan i pristojan način, znaš kad kažeš za nekog nema pardona. Ja sam blizu te osobe da zaista si sa mnom stalno načisto. Sad, neki put se ne dopada ljudima baš da budu načisto, radije bi da imam neke bele rukavice ili tako nešto. I onda ne znam baš da ti kažem da li meni nije izazov. S obzirom da su htjeli drugu knjigu, mada dobro, možda i to zbog biznisa. Čekajte da vidimo da li će biti treće. Dobro, ovaj sad deo emisije koji sam ja ostavio za, da kažem, posljednji taj segment, jeste priča o humanom radu i svemu tome. Hteo bih sa tobom da prokomentarišem celu tu priču, ali pre svega voleo bih da se vratim u neku priču kako ti sebe vidiš u tome i odakle tebi ta empatija u tvom vaspitanju. Pa eto, vidiš, malo pre si rekao kao da ti je drago što sam rekao da ništa nije, što sam od svega radio, ništa nije nastalo u jednom trenutku, već je postojao čitav proces. Pa tako isto je i kada se radi o mom humanitarnom radu, ja sam već punih 11 godina volonter Nurdora. To je nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka, gde sam postao njihov volonter 2008. 2009. godine, ali sa... Bi se sve vezuje za to 2000. Da. Pa dobro, tad sam bio student, znaš, i bio sam od onih studenta koji voli da budu proaktivni. Kako kažem, nisam voleo da studiram, voleo sam da vitlam okolo, i onda sam nalazio stvari koje su mi kreativne, tad sam se bavio glumom i mislim i amaterski, i bio u užim krugovima za akademije i svašta nešto, tako da je bio zanimljiv je čitav taj period, ali sa svojim krugom najbližih prijatelja, dakle nas 6, napravili smo neformalni studentski pokret koji se zvao Pokaži malo da ti je stalo. I mi smo organizovali razne stvari za Nurdor.
to što smo organizovali bilo je ono što smo mogli u tom trenutku. To je da, na primjer, odemo u Ušće, kucamo u upravu, pitamo možemo držimo humanitarnu kutiju kod vas u tržnom centru, oni kažu možemo, mi držimo kutiju nedelju dana. Kogod je trenirao, išao u neku teretanu, onda smo pregovarali s njima. Onda smo imali omiljeni bend koji svirao svirke u Beogradu, onda smo pitali da napravi humanitarnu žurku, pa smo tamo skupljali novac. Onda smo pravili paketiće za decu tokom novogodišnjih praznika koji ostaju u bolnicama tokom nove godine, da dobiju paketići i tako. To su bile neke stvari, obezbedili neke posteljine za hemato-onkološko odeljenje ovde u Beogradu. To je nešto što smo mogli da uradimo. Međutim, kako smo onda se svi zaposlili, krenuli da radimo, neki od nas otputovali u inostranstvo, tako je to za neke malo postajala sekundarna priča, a za meni i moju najbolju prijateljicu Tamaru praktično je postala primarna priča, gde smo 2017. odlučili da organizujemo humanitarno pešačenje od Beograda do Niša. I nas dvoje smo pešačili 8 dana, 256 km i dali svoje korake simbolično na prodaju putem humanitarnog SMS-a, gde je svako mogao da pošalje SMS na 1150, to je humanitarni broj Nurdora, i da simbolično otkupi naše korake za izgradnju dečijeg hemato-onkološkog odeljenja u Nišu. I ta bolnica je trenutno otvorena, ona je izgrađena, mi smo tom prilikom 2017. uspeli da skupimo nekih 30.000 evra za završnu fazu izgradnje te bolnice. I to pešačenje simbolično smo nazvali Pruži korak. Dakle, mi pružamo korak peške, ti pružaš korak tako što šalješ SMS za decu koja boluju od raka. Ta priča je nastavila da živi i dalje. Mi smo trenutno, 2019. smo ponovo pešačili, vratili smo se, sam ja sad preobiman. Samo ti piči, ja ću da te prekinem, nemoj da brineš. Ali pitao si me kako je sve to počelo, gde je, ovo je sad mala geneza. Ja i želim, kao što sam ti rekao, i rekao sam i u najavi, a i rekao sam na početku, a i tebi preko telefona, po meni je to osnova svakog života. Biti volonter nečega, okusiti taj segment gde ti nekome pomažeš i taj segment, ja sam se bavio u okviru Crvenog krsta pored prve pomoći dobrovoljnim davalaštvom krvi. Dok sam bio zaposlen u Crvenom krstu te neke 2 godine, moja dnevna i nedeljna obaveza je bila prikupljanje krvi, prikupljanje trombocita za ljude koji su bolesni i tako dalje. Jer kod nas i dalje postoji ta priča na neplaćeno davanje krvi, iako to i nije baš toka istina, jer zaposleni dobiju 2 slobodna dana i tako da ne davim. Ali ono što je meni bio izazov u celoj ovoj priči jeste što ti se toliko polomiš da pomogneš nekome, a taj neko izgubi tu borbu. I onda na kraju kada se sve to desi, kada ti živiš taj život, ja sam sad naježio, živiš takav život, znači da je tebi dnevna obaveza da juriš ljude, da ih moliš, da oni dođu u institut ujutru, na primjer za trombocite dolazi se u 8 ujutru, da oni vide prvo da li si kompatibilan sa tom osobom, pa onda dođeš posle da daš na taj aparat koji džiđiš sat vremena da ti oni izlače trombocite i ti posle toga izgubiš život taj za koji si to radio, onda posle toga dođe neka nagrada gde se taj neko izbori za život, a onda treća stvar na kraju, brate, ti to radiš za neku lovu i onda te neko onako, samo te sabije, znaš. I onda ja želim da pričam o tome da ljudi znaju da iako su naše medije bile pune tih nekih zloupotreba, da ipak postoje ljudi koji to rade kvalitetno. Zato nemoj da staješ. Znaš, napravio sam malo veći uvod, slobodno pričaj, zato što ja baš i želim da dam prostora tome, da se ispriča šta je, kako je, koliko si dao sebe u svemu tome i naravno pričat ćemo o izazovima koje si imao. Tako zanimljivo da nastavi, izvini. Znaš, kao dođe neko i udarite informaciju kao ti to radiš tu za pare. I sad tako neko ima problem sa time što osoba koja radi divnu, humanu i važnu stvar dobije na kraju meseca neko sledovanje, a ljudi koji trguju oružjem recimo i dobijaju platu za to, niko nema problem što rade nečasno, što doprinose pogoršanju stanja na planeti Zemlji, ali imamo problem oko toga što neko sređuje, da se dovodi ljude, da daju krv, da radi na tome, pomaže drugima, znači fokus mu je da ceo svoj radni vek posveti tome da drugima budu bolje i dobije platu da može da kupi nešto svom detetu, da kupi hleb, problem što ti dobijaš platu. Jer humanitarni rad je stvarno jedna, ja mislim još
za mnoge ljude neotkrivena strana života, a o kojoj imaju mnogo mišljenja. Dakle, nisu se oni obrali u tome, nikada oni nisu to radili, a misle da znaju kako treba da se radi. Mi smo se, ovo što si rekao sada, da smo se mnogo puta i opekli o to, i za mene i Tamaru, i nas dvoje smo i osnovali udruženje nedavno, koje se zove Pruži korak, sad mogu da kažem i za naše udruženje, je to zaista onako jedna jako teška stvar, zbog toga što ne samo da ljude ti treba da im kažeš, vidite, ja imam ovu ideju koja će da doprinese deci koja boluju od raka da se lakše u tim borbama izbore. Ti moraš prvo da se boriš protiv njihovih predrasuda koje oni imaju ka humanitarnom radu, ka humanitarnim organizacijama, ka pojedincima tih humanitarnih organizacija, ka načinu na koje se te pare troše, onda, znači, to ti je sve dodatna otežavajuća okolnost, tek onda možda čuju tvoju ideju koja može da im se svidi ili im se ne svidi. Dakle, ti konstantno imaš kao izvrnut zgloba treba da trčiš. Znači, sve vreme je takva stvar. Ja samo moram da te prekinem ovo vezano za platu ljudi koji rade u humanitarnom sektoru, to jest i u nevladinom sektoru, nije ni bitno. Oni moraju da znaju zašto ti ljudi primaju platu. Znači, ti da bi, evo, daću primer fonda koji daje Američka ambasada. Znači, da bi ja dobio ta sredstva od Američke ambasade, ja imam dnevno minimum, samo za njih, 2 sata posla oko papirologije. Da pripremim da svaki račun, svaki izvod, sve dođe znači, meni je potreban jedan zaposlen koji će se bavi isključivo papirologijom. Zašto? Znači, da bi ja sad dobio tu lovu od njih i da bi tu lovu iskoristio na pravilan način, ja moram, mislim, znaš, nema šta te pričam, ali želim ljudi da shvate, moram da napravim ozbiljan posao da bi oni mogli da opravdaju svu tu lovu. To isto važi i za državni novac koji se dobije za nešto što, znači, ti moraš svaki dinar da opravdaš zašto si potrošio, a onda s druge strane tebe mediji razapnu i kažu ti uzimaš pare za to. Prijatelju, to je tako. Znači, ako ja hoću nekom da pomognem, ja moram svaki dinar da opravdam, a za to je potreban čovek koji će to fizički da uradi. Da. Postoji razlika, ljudi stavljaju jednakost između volonterskog rada i humanitarnog rada. Humanitarni rad je posao koji se obavlja i činjenje koje se radi za dobrobit drugih. Ukoliko ti posvećuješ svoj potpuno radno vreme i nemaš drugi posao i radiš samo to, apsolutno je normalno da za taj humanitarni rad ti dobiješ svoje mesečno sledovanje zbog toga što radiš. Volonterski rad ne podrazumeva primanje plate. Volonterski rad ti odvajaš svoje vreme onoliko koliko ti odlučiš da možeš, onoliko koliko ti želiš da radiš za dobrobit drugih. Tako da to nisu iste stvari. Volonterski rad i humanitarni rad nije isto. Oni se prožimaju, preklapaju i vrlo često volonteri odlaze u humanitarni rad. I humanitarci koji jednog dana kad odu u penziju budu onda volonteri. I ljudi su generalno, mislim, volonteri iz raznih ličnih razloga. Ali humanitarni rad u nekim svojim segmentima apsolutno zaslužuje da ljudi koji se njime bave dobijaju svoju mesečnu platu. Tamara i ja još uvek nismo, što se tiče našeg udruženja, još uvek smo volonteri, ne dobijamo nikakvo, niti mesečno, niti bilo kakvo sledovanje još uvek od svega toga, ali ukoliko to bude raslo u nekom smislu, ne ostavljamo mogućnost da tako nešto i može da se dogodi. Jer mi smo, ovde sam bio stao, mi smo 2019. pešačili nazad od Niša do Beograda i tada smo napravili aplikaciju za mobilne telefone koja funkcioniše po principu pedometra. Dakle, ona beleži tvoje kretanje, tvoje korake i konvertuje ih u dinare. Ali taj novac ne uplaćuješ ti koji pešačiš, već uplaćuju društveno odgovorne kompanije koje smo Tamara i ja organizovali da budu donatori kroz tu aplikaciju. Dakle, ti prepešačiš 1 kilometar, oni doniraju 100 dinara. To je tako funkcionisalo 2019. godine. 560.000 ljudi je skinulo tu aplikaciju tada. Dakle, 500.000 ljudi je pešačilo i mi smo tada prikupili 500.000 evra za izgradnju roditeljske kuće u Beogradu. Ne nas dvoje, nego svi koji su pešačili, sve kompanije koje su odlučile da doniraju i prepoznale tu ideju i na kraju nas dvoje koje smo osmislili čitavu tu ideju. Tako da, kada sam rekao, ta priča raste, ta priča ima potencijala. Mi planiramo da pešačimo i sada u oktobru ukoliko se epidemiološka situacija dozvoli. Znači u oktobru dolaziš opet? Dolazim
dolazim i na duže da ostanem i kod vas ovde, a i generalno da pešačim duže. Sad smo sebi zadali jedan izazovan zadatak, a to je da smo 2 puta prepešačili Srbiju uzduž i popreko, praktično tu najdužu rutu, i mi sad bilo koju destinaciju da odaberemo da idemo, praktično je kraća od ove koju smo bili, tako da planiramo neku regionalnu šetnju da ovog puta organizujemo. Nadamo se da ćemo uspeti, već smo počeli uveliko da radimo na tome, i tu aplikaciju koju smo osmislili, i ona je potpuno volonterski urađena, dakle IT kompanija iz Novog Sada koja se zove Vivify Ideas je napravila tu aplikaciju, mi smo ih kontaktirali, oni su se oduševili, napravili su tu aplikaciju i nikakva potraživanja novčana ili bilo kakva druga nisu imali, tako da je sve to što smo radili u proteklom periodu bilo zasnovano na volonterskom radu za decu obolelu od raka. No, sjajno. Reci mi sada, kako se zove, u tom, ajde kažemo, baš si lepo objasnio šta znači jedno, šta znači drugo, ali pošto dugo se baviš sada tim volonterskim, ajde, da preciziramo to, vidiš, nikada nisam ranije, iako sam dugo bio u volonterskom radu i posle sam i bio i profesionalno angažovan. Ali okej je skroz da kažeš humanitarnim radom, jer volonterski jeste humanitarni, ali nije svaki volonterski humanitarni. Ali htio sam da kažem da nikada nisam na taj način razmišljao i da si sad dao baš dobru definiciju, ali to jeste tvoj posao, ti si pisac i ti mnogo dobro verbalizuješ sve što... I znaš kako se odlično svađam? Jao, kad bi znao sam. Mogli bi da to u oktobru organizujemo. Dajte mi argumente, da se nešto pucam. posvađamo. Da. Forehand, backhand, samo dođe. Htio sam da kažem da, pošto sam ja od 2002. godine volonter u Crvenom krstu i nekako tih godina nas inspiracija, tačnije meni kad sam došao u Crveni krst, najviše bila zajebancija. Znači druženje, devojke i tako dalje. Kako sam odrastao, znači kako sam prešao 20. u 21. drugu godinu, ja sam tek onda dobio svest o tome šta ja stvarno radim u Crvenom krstu i kolika je moja uloga u svemu tome veoma bitna kao volontera. Što sam bio stariji, ja sam tu ulogu sve više i više shvatao, bio sam odgovoran ka tome i tako dalje i tako dalje. Kako ti vidiš kroz ceo taj proces čoveka kao individue, gde on shvata te neke stvari, kažem ti, ja sam radio od podmlatka, od osnovne škole, srednje škole, posle na fakultetu i starije, i vidio sam ceo taj proces. Kako je tvoje iskustvo u radu sa volonterima i ljudima i kako ti vidiš ceo taj proces? Znaš kako, pošto smo, kad smo postali volonteri Nurdura, došli samo nas 6. I mi smo nastavili da delujemo kao nas 6. Tako da ja, nažalost, nisam imao mnogo prilike da, jedna stara srpska reč, da se minglujem sa drugim volonterima. Ovo mi deluje kao engleska. Da se minglujem sa drugim volonterima i nisam iskusio to što mi ti govoriš, tu neku vrstu volonterskog zajedništva. Dobro, ali koliko si ti kroz sebe video taj proces razvoja? O tome mogu stvarno da pričam, jer humanitarni rad i volonterski rad, pogotovo za humanitarne organizacije, ti možeš da budeš volonter pa da ideš da čistiš nešto, kako kažem, ali kada se radi o zdravlju ljudi, biti volonter jedne humanitarne organizacije koja pogotovo radi sa decom, koja doprinosi njihovom poboljšanju njihovog zdravlja, gde ljudi već imaju, kako kažem, javiti se nelagoda jedna, ti osjećaš da je tu nešto nepravedno, da jedno dete može da ima rak. Tebi se automatski javlja jedna ljutnja, jedna ljudska reakcija gde ti nije jasno zašto se to tako događa. I ljudi se vrlo često ljute i na Boga i nije im jasno kako je to, zašto je to tako nepravedno i mnogo emocija ima u svemu tome i mislim da smo i Tamara i ja to prepoznali i jako rano i odlučili da mi moramo da se nosimo sa tim, jer život je super, ali nije uvek sjajan. I da bi bio sjajan, mi moramo da se trudimo da bude sjajan. Mislim da je to naša dužnost, da je to svakog pojedinca dužnost, ali volonterski rad i humanitarni rad je jedan transformišući proces. Ti jednom kad uđeš u to i ne postoji mogućnost pod jedan da možeš da izađeš i da to zaboraviš. To je stvar koja ostaje utisnuta u tebi zauvek i gde ti shvataš konkretnije, jasnije i lakše svrhu tebe u čitavoj puzli društva.
I to ne samo društvo ove države, nego društva generalno. Ti počinješ odjedanput da shvataš šta znači povezanost, ti počinješ odjedanput da shvataš koliko mali onaj žleb na mehanizmu doprinosi da se točak okreće i koliko je važno da taj točak nestane i koliko je jedino važno da ti držiš svoje mesto i motivišeš druge da oni čine slično. I nama ne trebaju ljudi koji će svi da budu okrenuti volonterskom radu i gde će svi da budu humanitarno osvešćeni, gde će, nama treba veliki broj ljudi koji može da doprinese onoliko koliko može i koliko želi, ali da doprinese. Jer mi živimo u vremenu gde nečinjenje je zapravo kolaboracija sa đavolom. Jer Biblija kaže ne čini drugom ono što ne želiš da drugi učine tebi. Ja uvek to volim da preformulišem. Čini drugima ono što bi voleo da drugi učine za tebe. Jer to stajanje u ćošku i nečinjenje ničeg vrlo često doprinosi trajanju ničeg. Ti moraš nešto da uradiš da bi se nešto dogodilo. Ti moraš nešto da doprineseš da bi shvatio da si deo nečeg većeg. Jer dok se ne povežeš sa nečim većim, tu je jedna ništavna malenkost. I ja generalno spoznajem mnogo više i lepotu života i svoju svrhu kroz ovo što radim u Nurdoru. Jer evo i ove knjige koje smo pomenuli, recimo 50 dinara od svakog prodatog primjerka donira se Nurdoru. To je, odrekli smo se zajedničkog istovetnog dela novca i Vulkan i ja, kako bi se to organizovalo i evo već 5 godina kako je prva knjiga izašla i to konstantno je određeni priliv novca. Jer meni kao Bogdanu, lepo mi je da moja knjiga stoji na polici neke knjižare, ali ja kad znam da svako ko je kupi to doprinese nečemu, meni je drago i šta može da oseti ta osoba koja je kupila i šta može da oseti ta osoba koja je došao novac i šta ja osetim koji sam osmislio, eto taj poligon da jednom kad kupiš knjigu, a ima pristojnu cenu, deo prihoda ode u humanitarne svrhe. Ja se povezujem s ljudima na taj način, ja na taj način funkcionišem i meni je to dalo nekako i vetar u leđa kad je bilo teško i utehu i svrhu i nekako to je za mene način življenja. Ja prosto onako ne znam drugačije. Da, ne. Ja što kaže, Ilja tebe je predivno slušati. Znaš što sam hteo još s tobom da prokomentarišem? To stvarno ljudi koji ne rade, nisu ni volonteri i tako dalje. Ja nisam osetio ponos ili svoju neku lepotu u životu, bilo čega, neke emocije ili tako dalje, koliko sam osetio kada sam direktno bio uključen u taj rad, znači kada sam konkretno video kako moj rad utiče na čoveka kome sam pomogao. I taj ponos koji sam ja imao, znači bilo šta što sam uradio u svom životu i to što sam osvojio evropsko prvenstvo u prvoj pomoći i ne znam koje uspehe koje sam imao poslovne i pare koje sam zaradio i znači ne postoji opcija nego ta lepota kada ja vidim da je ta porodica kojom sam ja pomogao srećna i na sreću izašli su iz problema, ne postoji ništa lepše od toga. Ne znam da li si ti imao takvu konekciju sa ljudima, da li si imao toliko blizak susret sa njima u tom nekom smislu? Da, pa znaš kako, ja apsolutno razumem sve što si rekao i to je jedan važan i lep aspekt. To je kao kada neko ko se trudio dobije za uzvrat nešto što ga učini što ga da, ali učini to je bukvalno samo srećno. Hvala. Tako je. Ali ja nekako a opet, ja ne želim da ovo uopšte ne zvuči ni blizu skromnog, ali ja ne umem da osetim ponos. Ja prosto ne umem. Za drugog nekog, ja kad vidim mog prijatelja da je postigao nešto što želi, da mu je lepo, ja osetim ponos. Znači ti nisi nijednog trenutka onako srećan i ponosan na sebe. Znači, naprotiv, meni se budi neki osjećaj melanholije. Aha. Ja prosto ne umem. I budi mi se osjećaj melanholije i dok traje nešto, ovo je malo nezahvalno reći u etar, ali ja nisam u trenutku toga što se događa. Ja sam već
2 koraka ispred, ja imam ideju za nešto novo i ovo sad što se događa samo je manifestacija moje želje o kojoj vi niste imali pojma od pre godinu dana. Aha. A ja znam da će da se dogodi. I ja sam možda bio ponosan pre godinu dana na imanje ideje, ali kada je ona već se dogodila i kada sam jer ja već odavno znam da će moja ideja, moje zalaganje, moj rad, moj trud jednog dana doći do toga da će da procveta. U trenutku kad procveta ja ne umem da osjećam. Dobro, ajde onda da preformulišem pitanje. Kakva te emocija pukne kada vidiš te ljude da su srećni te nove godine, kada neko obuče tog Deda Mraza, a ti pokloni dođu i ti to vidiš i ti vidiš tu decu. Kad vidim izgrađenu tu bolnicu. Bilo šta. Znači, kakva je tebe emocija pukne? Molim te, verbalizuj. Mene pukne emocija, ovo ovako treba da bude. Oko ovog ne treba, nego oko ovog ja ne osjećam fanfare nikakve, niti u sebi, niti ikakav vatromet. Ovo je trebalo još ranije da se desi. Ovo je ono što društvo treba da radi, ovo treba da bude normalizovano kao wow, rekao mi je dobar dan. Znači, apsolutno ne treba da bude u meni, ne mogu govorim za druge ljude, stvarno svako onako ima svoj kompas u sebi i radar kako primećuje stvari, ali za mene ja zaista to ne osjećam. I znaš zašto? Zbog toga što možda veći ponos osjetim kada znam da se neko mučio, trudio, znojio, odricao se od nečeg da bi postigao nešto. Tada kada postigne, ja osjetim recimo ponos zbog svog prijatelja. Ali moj proces koji se događa u meni tokom humanitarnog rada ne podrazumeva sve to. Mnogi kažu, pa jesi se znojio, pešačio si 260 km, kako nisi? Ili kao, kako vi to fizički podnosite, kako vi to možete? Mislim, samo zamisliš sliku. Konjina od 100 kila i 32 godine, kako će da pešači 260 km, mene neko pita. To je pitanje koje svi pitaju od novinara. A da li se iko zapita kako dete od 4 kg i ne znam koliko, godinu i po dana uspe da se izbori sa takvom jednom pitanje treba da se vrati nazad. Eto mi ga jedan backhand. Da. Pa ne, mislim, iskreno sad kad gledam, meni je, mislim, nema ljutnje za te novinare, ali meni je to prosto neshvatljivo da te neko pita živog i zdravog, pravog, da ispešačiš nešto za nekoga. Zato što oni vide neku vrstu žrtve u tome. Znaš, to je kao kada bi pitao osobu koja je vernik da li je žrtva postiti. Ne, ti to prosto vidiš kao neku vrstu nagrade. Ja tu vrstu fizičkog zalaganja, to povezivanje mene i Tamare tokom pešačenja, to provođenje vremena sam sa sobom, u znoju, po kiši, pod kabanicom, sa žuljevima na nogama, sa krvavim patikama i ostalo, to nije ni blizu žrtve. Mislim, kako može da bude žrtva nešto što si svesno odabrao? Pa neću ja da glumim žrtvu da bi bila žrtva. Znači, nije žrtva jer sam svesno odabrao šta želim i onda kao kad se u kolo hvataš, u noge se uzdaš. Mislim, taj žulj nije nešto što zavređuje uopšte moju pažnju. Znači, moju pažnju zavređuje da stignem na cilj. I ne samo da stigneš na cilj, nego da se ta sredstva prikupe i da ta deca imaju mogućnost da budu lečena. Tako je. Mislim, ti sada kažeš da se to podrazumeva. Ja bi se sad tu, i to mi je dobar šlagor da uđem u jednu drugu temu, gde bi ti mogao da porediš ono što se, ajde sad skačem, izvini, sad nisam vezao misao, ali ja nekako imam osjećaj da kod nas, u našem narodu, postoji ozbiljno kvalitetna empatija ka tome i da ljudi stvarno dosta pomažu, znači, tim porukama, iako sam nailazio na osude u smislu, ne osude kao što to ljudi rade, nego osude da to apsolutno nije njihova obaveza, nego da to treba da uradi neko drugi. Ja ne bih se tome vezivao, zato što ja smatram da je to dobro, da to treba da postoji, da država ne može svakome da obezbedi sve. I da to, pogotovo u našoj zemlji koja je u tranziciji, još uvek ne postoji mogućnost. Mene sada interesuje, živiš u zemlji koja je uređena. Kako to tamo funkcioniše? Da li to i tamo isto postoji? I kako vidiš, na primjer, celu tu priču? Znaš kako, kad si klinac, uhvatite pubertet, pa te popusti, pa te prođe, uhvatite klimaks menopauza, pa te prođe. Nas ova tranzicija nikako da prođe, čoveče. Znači, to traje i to ode, ja mislim, već druga generacija ljudi kroz tu tranziciju gde, i to je glavni problem, što mi jesmo empatična nacija. Ljudi po svojoj prirodi jesu empatični i činjenica da sistem ništa po tom pitanju ne radi ili radi mnogo malo ili radi mnogo sporo ili to se ne odvija na onaj način na koji bi trebalo da se odvija,
to je onaj kao, kako kažem, neka vrsta nihilizma. Kad kažu, ako sistem ne radi, što bih ja? Ali ja kažem, ako sistem ništa ne radi, a deca umiru i ti nećeš ništa da radiš, a možeš nešto da uradiš, to što biraš da ne uradiš ništa doprinosi da deca dalje umiru podjednako koliko je i država kriva. Tako je. I ja opet kažem, malo pre sam pričao o tom činjenju i nečinjenju. Da li ja mislim da je jedino ispravno lečiti decu SMS-om? Ne mislim. Meni je čak i strašno... S jedne strane sam srećan kad se skupi novac za neko dete, ali osetim i dozu tuge zbog toga što mnogi roditelji nemaju pristup kanalima komunikacije koje neki roditelji uspeju ili neko dete uspe da dobije pažnju. I onda ti shvataš da je dečiji život sve vreme na kantaru, da se konstantno meri vreme kad će ko prvi da stigne do novinara, koji će novinar da se založi, koja će televizija da izađe s tom pričom, za koje dete će da se skupi, mi njihova imena naučimo. A ima još gomila imena o kojima nemamo pojma šta se dešava. I zato ja i Tamara i ja sve što radimo i što ćemo u buduće raditi, mi imamo želju da doprinosimo sistemskom rešavanju. Ne promenom sistema, jer za to moraš da budeš politička opcija, ali za to da se sistemski reše određeni problemi. Jer ti kad spasiš jedno dete, kako kažem, kad spasiš jedno dete, mnogo je drugačije ako uspeš da kupiš inkubator da može da spašava generacije dece. Apsolutno, pa zato ste i vi ulagali u tome da se napravi bolnica, a ne da se pomogne određenom detetu. Ja to u potpunosti razumem. U ovom mom pitanju je više bilo zato što ja nekako imam sliku o tome. Ja sam i jedne godine 2010. bio na kongresu baš u Barceloni vezano za HIV i AIDS, dobro davalaštvo krvi i tako dalje. I onda sam primetio da sve te nacije koje su bile, pošto to je bila mediteranska priča, sve te nacije imaju donekle sličan model. Znači, samo što oni imaju mnogo jače mehanizme u smislu, za kampanju dobro davalaštva krvi je uključena kompletna fudbalska ekipa Barcelone, i oni imaju i kvalitetniju kampanju, možda zato što imaju više love i tako dalje. Mene samo zanima, izvini, sad se ja vraćam, vidim na koju stranu navodiš vodu, pa se vraćam na ono što si rekao, u svakoj državi, u Norveškoj postoje građanske inicijative. Zbog toga što ni jedan sistem, znači postoji manje loš, ne postoji ni jedan koji je dovoljno dobar i koji je idealan. Da li može da se dosegne? Možda, ali čovjek uvek hoće više, to je naša priroda stvari, uvek hoće bolje. I zato postoje ljudi koji se i u najuređenijim sistemima, ne znam, Australija, Novi Zeland, Finska, Švedska, postoje ljudi koji dalje žele da od toga naprave još bolje. Dakle, potpuno sam za jednu građansku neposlušnost što se toga tiče u onom smislu bunta koji govori ja hoću da bude bolje. I ja sam uvek za to da to podržim. A kako da kažem, država nema dovoljno veliki retrovizor da može da vidi sve te mrtve uglove. Jer država je sistem, izmišljeni aparat. Ona nema aparatus koji može da primeti sve što može da fali svakom pojedincu. I zato je dužnost... Postoje nevladene organizacije koje ukazuju na te probleme, a sistem... Znaš zašto? Ja nisam politični, znači potpuno sam apolitičan čovek i mene nervira kada sa svaku sitnicu se opterećuje, mislim ne opterećuje, nego se cilja odmah na državu, da sve mora ona da uradi, a njen aparat je veoma spor. Znači evo to vidimo i po školskom sistemu. Znači, evo, naš kanal pokazuje o tehnikama učenja koje ni u jednoj zemlji nisu uvrštene kao tehnike. I ti kada pogledaš, te učio neko da učiš? Nikada te niko nije učio da učiš, a treba da učiš 12, 15, 20 godina ili ceo život. Razumeš me? Znači, sistem je teško i sporo promenljiv, ali to što ljudi govore da ta inicijativa i o tome o čemu ti sada pričaš je najbitnija stvar, da postoji ta inicijativa, da ljudi se uključe, a druga stvar koju sam ja gledao kroz Crveni krst jeste kako smo mi, i to jeste bilo ono moje pitanje, kako smo mi od jednog deteta koji je 2., 3., 4. razred, razumeš me, do ozbiljnog sazrevanja on dobio celu tu priču. I zato je meni to bitno da pričam u ovom programu, da roditelji znaju da upute svoju decu, da u određenom delu svog života budu volonteri i da im kažu nije sve u lovi, nije sve da ti odmah
kreneš da negde zarađuješ, budi negde volonter, jer će to da ti raširi vidike, ne samo vidike, nego će ti i omogućiti da dobiješ ono što sam ja, na primjer, dobio u volonterskom radu, a to je i znanje od nekih administrativnih stvari koje ti posle trebaju u životu. Da. Učite ih da se bune. To je moje. I takođe učite i ono kao jedno je biti lepo vaspitan, a drugo je biti mi ih vaspitavamo tako da oni ćute. Nije poenta da ćute, znači oni smeju da kažu kad im nešto ne odgovara. I to kad odškoluješ dete koje onda postane građanin, koji kad kaže šta mu smeta i okupi oko sebe ljude koji su u stanju da kažu šta im smeta, a da mora da bude bolje, tako se menja sutrašnjica, tako se menja sistem na bolje. Tako jer mi sa čime se susrećemo, znači poenta je da moraš da budeš glasan oko onog što te tišti, da bi to što te tišti moglo da prođe. Mi imamo državu koja je malo nagluva. Ja se samo nadam da će ili da dođe neki lek ili neki slušni aparat uskoro, čisto da bi moglo brže da se događa. Jer, ili da, znaš ono kao, postoji i obavezni sistematski pregledi kod lekara gde možeš da ideš i kad si zdrav. Znači, da građani mogu da dobiju nešto lepo od države, da država brine od njih i onda kad su okej. Ali obično je praksa takva, kad ti nešto smeta ili kad te nešto boli, odeš kod lekara da tražiš lek. Isto tako i sada, kad ti nešto smeta u društvu, ti moraš da budeš prvi koji će nešto da promeni. Znači, od tebe kreće promena. I zato kad kažu, pa te kompanije koje doniraju kroz aplikaciju, šta me teraju da ja pešačem, što nisu samo donirale. Zbog toga što nije poenta sve u parama, to je ono što si rekao. Poenta je da se udružimo, poenta je da znamo da smo nešto uradili zajedno, poenta je da verujemo da je to motivisalo kompaniju da da novac, da u suprotnom možda ne bi dala, da ti pešačeš i radiš nešto dobro za svoje zdravlje, da znaš da dok pešačeš, dok si sišao 2 stanice ranije, da nisi ni iz auspuha ispustio ne znam šta, nego si dopešačio za sebe, za svoje zdravlje, za vazduh koji dišeš, za decu koja boluju. Mislim, svi mi možemo toliko mnogo toga da uradimo, ali neko odluči da ipak gurne klip u točak, ali to ne znači da će točak da stane. Tako da ja lično ne obraćam pažnju na to, ja furam svoju priču jer sam nekako naučio sebe, to sam ti rekao i na početku, da slušam sebe, pogotovo kada se radi o tim nekim stvarima koje me inspirišu, koje me motivišu, a znam da ne štete nikom. Tako da ako se nekom ne sviđa, super, ako se nekom sviđa, SMS na 1150 za decu obolelu od raka ili da downloadujete aplikaciju od oktobra kada ponovo bude aktivna. Ja neću više ništa reći. Mnogo mi je krivo što ovde moramo da završimo razgovor. I ubiću te što mi se žuri. Ne. Stvarno hvala ti puno. Meni je baš prijelo tebe prelepo slušati. I ne znam šta da ti kažem. Družimo se opet. Ja se najavljujem. Hvala tebi što si me ugostio. Hvala ti što si bio ovako divan domaćin i što si imao strpljenja pod jedan da me sačekaš da dođem iz inostranstva i sad kad sam došao, kad sam rekao da mora da žurim, što imaš razumevanje i što mora da požurim. Hvala ti puno. Hvala tebi. Ljudi, vidimo se sljedećeg petka. Veliki pozdrav.